Ne, nego da te pitam šta sam sad uradila. Kažem ti, lepo, ako hoćeš da me poslušaš. Dobro, znam, ali ja sam stvarno mislila da ti se otmaklo kraj. Uvek spavaš pri zidu, kao svi normalni ljudi. Zato sam mislila, ništa nemoj možeš. Nemoj da mi, više, pazi. Dobro, spri nemoj se da mi protivrečiš, nemoj ti da mi objašnjaš, nemoj da mi pričaš. Okej, okay, ali nisam ništa loše uradila. Sad sve što budeš uradila, pravit ćeš mi već na gozu. Jel želiš to? Ne, ali ništa pitam nisam loše uradila. Ne, naproti. Ona mi poljubi i zidi i krene. Okej, okay, samo se sam... Mamu, pičku, šta nema šta da se jede, mamu ti jebem, uzao sam najviše. Ne, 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 nema šta da jedem. Od svih ljudi za dva minuta jebem li ti, sve ti jebem, ko te doveo ovde.